Možda ova utakmica nije imala rezultatski imperativ kada govorimo o prvenstvu, ali verujem da vam je dala neke odgovore kada je u pitanju ono što sledi, a to je u finale kupa, pa da čujemo vaš komentar. Pa svakako, svaka utakmica u Zvezdi je test, ima još dve utakmice, nešto smo videli, nešto smo znali, u svakom slučaju ostali smo neporaženi i mislim da smo negde koliko smo uložili, toliko smo dobili. Kad smo postigli gol, mislili smo da je gotovo. 3-4 totalno, da kažem, kardinalne greške u nizu i to su uvek košte. Želim mnogo sreće. Hvala. Hvala vam. Čuli smo Miloša Milovića, tu je šestručnog štaba Kragujevačkog Radničkog. Gospodine Joksimoviću, čestitke pre svega na pretpostavljam velikom bodu protiv Crvene zvezde kada govorimo o vašoj ekipi. Pričali smo pre početka utakmice da želite da vidite gde je Radnički kada su u pitanju najbolje ekipe u Superligi, pa šta vam je ova utakmica rekla? Pre svega hvala na čestitkama. Što se tiče same utakmice, mislim da mogu biti zadovoljan kako su moji momci odgovorili zahtevima današnje utakmice protiv najkvalitetnije ekipe u Srbiji. Mislim da smo bili dosta konkurentni, da imali smo neke svoje situacije, možda smo još pri rezultatu 0-0 trebali da postignemo taj vodeći gol, možda bi u tom slučaju bilo kasnije sve lakše, ali i ovako pokazali smo karakter, vratili se posle minusa i sve u svemu zadovoljni sam. Čestitke još jednom, hvala vam na izvanrednom vremenu.